Kraj aprila nagoveštava da bi ovo mogla da bude najuspešnija godina šabačkog rukometa. Metaloplastik i medicinar su na pragu Evrope, a posle nekoliko decenije naš grad će imati predstavnike na završnim turnirima Kupa Srbije u obe konkurencije. Posle metaloplastike, ozbiljne planove napada na trofej od sinoć mogu da pravi u medicinaru. Sjajno drugo poluvreme bilo je dovoljno za duplu pobedu nad Jagodinom. Početak utakmice bio je gol za gol. One su se pred kraj prvog poluvremena odlepile, tri razlike je bilo za njih na poluvremenu, ali našim greškama. Zatim smo odmah mi u početkom drugog poluvremena krenuli još agresivnije, još bolje i na kraju smo uspeli da pobedimo. Pre dvomeč oba tima su isticala da im kup nije prioritet, ali kada se dođe na korak od cilja, prepreka nije nesavladiva, teško je ne zakoračiti. Ja sam rekla i prošli put da su bile otvorene karte i nama i njima, to su ekipe približno kvaliteta, ali ako se naravno ukaže šansa zašto da ne, i to smo iskoristili. Plasmanu na Final Four sadašnja generacija postala je deo istorije kluba, ali tek sada sanjaju trofejne snove. U principu bilo bi lepo da nama žreb bude malo naklonjen i da igramo u polufinalu sa Minakvom, koju smo ove godine uspeli 4 puta da savladamo, ali završnica finala Kupa Srbije je praznik rukometa, to su dani rukometa i sve ekipe u principu koje su izborile učešće na Final Fouru su pobednici. Tako da u kupu utakmicama ne postoji apsolutni favorit, mi idemo tamo da igramo rasterećeno, da uživamo u igrama i naravno pokazali smo da protiv svake ekipe možemo da se nosimo, tako da zašto da ne. Završni turnir planiran je za kraj maja, favoriti su Izvor i Radnički, autsajderi medicinari Minakva, no u žrebu nema povlašćenih, možda i Fortuna pogura ka finalu, a tamo ko zna.